I onaj moj, ovaj gornji deo, Mico. Pa zjebam se. Ili šta? Oj, kako si. E, ljudi, slušaj. Dragi zadrugari, uskoro ćete krenuti u svoju nedeljnu kupovinu. Ićete u tri grupe. U prvoj grupi će biti vas desetoro, u drugoj petnestoro, u trećoj desetoro. Važno je da znate za kupovinu imate 25 minuta, što znači da je vrlo važno da na putu do tamo dobro razmislite šta ćete kupiti i šta vam je potrebno. Imajte na umu da će vas kamera i tamo s vreme snimati i da će gledalci moći da vide kako je prošla prva velika nedeljna kupovina. Sada treba napravite grupe u kojima ćete ići da se podelite, da se tačno zna ko je u prvoj, ko u drugoj, ko u trećoj grupi. Ja sam prva. Ja sam prva. Ili ovako? Ovako? Prva i nada. Ja sam tu samo, Uroš, ja sam samo. I vamo Zora, i ovo, i Zora, i ovo. I vamo Zora, i vamo. Ajde, mi smo prvi u sebi. Mi smo prva grupa. Ništa, prva grupa. Anđela, Milan, Uroš. Nada. Ja. Mića. Samo jedno pitanje, čekaj, Jack, je li... Nada, Jack, Saška. Ne, ja sam prva, ustala sam malo. Po 25. Jacksone, ustala sam... Svi. Važno je da znate da za kupovinu imate 25 minuta. Znači 25 minuta svaka grupa. Moja, možda je ukupno sve, alo. 25 minuta. Ne piše po 25, nego 25. Da, da. Okej, stani. Znači ovo je fora sad da bude tenzija ovo. Da, i da potrošimo i sad imamo još 23 minuta. Nije. Verovatno. Ne kreće još. Znači kad krene 25 minuta, još nije krenulo. Ne piše po grupi. Šta će? Ne piše po 25, jebolj. Nije gotovo, nismo podelili grupe. Nismo podelili grupe. Ajde, idem da kupi, imam... Alo, Mićo! Da, imam 25, imam go... Oni ne piše. Da, dobijemo da kupi. Eto, brat će u srednju, brate, grupi. Oni idu da kupi deficitne stvari. Tamo bi zarađuju, da se izbenci. Ne može da se sveći. Slušaj. Znači, ko jednom uđe, da ima ponovo vraćanje u prodavnicu. E, ako, 1, 2, 3, 4, Saška 5, Uroš 6, Mila 7, Nada 8, Aljana 9, Uroš 10. Čekaj, da vidim šta će kaže, stani. Ko si ti? Šta si rekao? Prva grupa smo, 1, 2, 3, 4. Ne. U prvoj grupi je onaj ko će meni da kupuje. Znači, mislim. Onda smo mi zadnja grupa. Ne. To će biti u prvoj grupi. Okej, onda smo mi zadnja grupa, nas deset. Ljudi, ja dva, tri, četiri, šest, sedam, osam, devet, deset. Jel Saška s tobom u grupi? Da, znači, gledaj, slušaj ako naši. Nada, jedan, on, dva, Milan, tri, Uroš, četiri, Saška, pet, šest, sedam, osam, devet i ona deset. Mi idemo poslednje grupe. Okej, koja je druga grupa, 15 ljudi? Stani, Luna je druga grupa, Mare je druga grupa, Teodora, Dušan, Bora, Kristina i Sara. Zorana. Ona ide u kupovinu, daj meni pare. Sada ću mi dobro u prvu i to je jedan manji. Ništa to ne menja, brate. Čekaj. Ko je u drugoj grupi sad? Ajde, javite se. Ne, neka, u drugoj, veruj mi. Ne, možete vas dve u drugu. Čekaj, sad ne vidim ko je u trećoj. E, ta treća grupa nek izađe. Aj, poterajte treću grupu. Alo? Dobro, oni su u drugoj grupi. Prva grupa je dođe na ekonomiju. Brate, ne znam sad, znači... Znači, mi smo prva. Okej, mi koji smo ostali smo prva. Ne, nije, zato što ima 10 ljudi, prva grupa. Druga grupa ima najviše ljudi, ima 15 ljudi. Znači, u drugoj grupi, brate, se skupite svi, ostatak je u prvoj grupi i ide sa mnom.
Znači, brate, druga grupa je ti, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Znači, vi ste druga grupa. Svi ostali koje nisam izabrao su prva grupa i sad idu prvi sa mnom. I sa... A da nisi rekao tri grupe? Tri grupe. Treća grupa je prva izašla napolje. Andrijana? Ajmo, brate. Ti si druga. Žiža, vi ste druga. Druga grupa, posle prve. Znači, mi smo drugu, ja i Dima. Treba si dodati škup da kupimo za deterđent. Ti imaš više deli koje ćemo dati. Kupit ćemo ti par. Mora žurim po pare, brate. A vi u drugu? Da. Ko je druga? Jel za kosu? Červa, cijela grupa ima 25. Ne. Šta? Svi zajedno. Ne, 15 druga grupa. Prva grupa 10, treća grupa 10. Aj sam. Ne članova. Molim? Ne članova, minuta, za minutu ti gleda. Ne, 25 ukupno. Aj sam. Moram u babuća vas sam. Ne ideš. Nemoj. Gde se ide, da.